Ranije je interesantno da se kafa pila u malim filđanima, veoma mala zapremina kafe, jake koncentracije. I kafa je ritual, nije pijenje kafe, nego je priča. Mi kažemo majstorski popije kafu na brzinu da bi radio. Ne, to nije efekat. Suština je da sa takvim napitkom, da li je to kafa ili čaj, topo napitak, ili je to neki druga kombinacija napitka, da se pije u malim količinama, kad se uzima pod jezik, da on daje senzore mozgu, opuštanje, priča, i zato se kafa, čaj pije, kao Englezi u pet popodne, jel tako? Više je tu socijalna kategorija ispijanja odgovarajućih napitaka. Naravno, mi smo navikli jutarnju kaficu, zašto da ne, popiti. Sad neke osobe vole sa šećerom, sa mlekom, to nije tako strašno kad se doda manja količina. Ima tu drugih zakonomernosti. Kada uzimamo šećer sa kafom, kafa brže dolazi do izražaja, brže reaguje u organizmu. Kada uzimamo gorku kafu koncentrisanu pod jezik kao blagi pozitivan opijat, ona deluje blagotvorno i ne uzimamo veliku količinu tečnosti. Nekada kafu pijemo sa vodom, jel tako, da bismo razblažili njeno dejstvo jer imamo slab želudac. Kafa je fermentisani napitak, to je mahuna, kao što je naš grašak, na primjer, jel tako? Ili mi imamo žitaricu, ova sječa mraž, koju možemo upržiti i od toga praviti neki napitak. Zatim, čaj je značajan, topao se pije i kafa i čaj. Evo sad jedan specifičan recept za iced tea, ledeni čaj. Mi možemo u staklu, u keramičkoj šolji, staviti kocke leda. A čajnu mešavinu koju imamo možemo izmiksirati u mlinu za kafu i tim prahom posuti ove komadiće leda u šolji koje smo stavili, stavimo jednu tacnu od ozgo i u toku noći topljenje leda ima dielektričnu konstantu koja vrši dobru ekstrakciju. Poređenja radi, zimi operemo masne ruke snegom, a leti ne možemo hladnom vodom. Znači, led ima karakteristike i topljenje leda sa komponentama biljaka, takozvanim čajem, stvara kudi kamo bolji osjećaj lepote, ekstrakcije aktivnih komponenti. Ujutru ćemo tu tečnost procediti i rashlađeno piti u toku dana. Znači, ekstrakcija koja se vrši topljenjem leda, nešto što je najkvalitetnije. I to se radilo u svetu ranije, zato što, opet ponavljam, dielektrična konstanta topljenja leda omogućava da izlačimo aktivne komponente. Mi kada pravimo čaj, nekada miriše na drvo, stabljiku i tako dalje, jer čaj uvek nije čista komponenta biljke, ima u sebi i nekih dopunskih komponenti. Tako možemo različite vrste čajeva, na primjer kantarion je dosta interesantan, valerijana za depresiju i tako dalje, možemo neke druge lekovite biljke koristiti za odgovarajuće, da kažem, bolesti i te rashlađene čajeve piti kao tečnost između obroka. U principu, posle obroka, ako konzumiramo čaj, kafu, voće, nešto slatko, mozak dobije informaciju prazni želudac. Znači, želudac mora da odradi svoj posao prerade hrane. Ako mi popijemo kafu posle obroka, mozak dobije informaciju prazni želudac. Opet zavisi od vrste osoba, od starosne strukture i tako dalje, od vrste mogućih oboljenja koje osobe imaju i zato se ne preporučuje kafa posle obroka. Mi imamo tu našu, ja bih rekao, lošu naviku, bolje kafu popiti pre obroka, jer kafa treba da nas opusti za obrok. Posle obroka, ako se konzumiraju komponente stimulativne, onaj mozak dobi informaciju prazni želudac, a želudac nije pripremio hranu. Onda će 12-palačno crevo, žuča, kesa, pankreas raditi bespotrebno. Neće biti hrana adekvatno digestirana u želucu.